Evo jedan trougao iz sredine. Predivno, premekano, sočno. A vidite i jedan okrajak, u stvari dva. Čak su i okrajci mekani. Predivno. Krećem sa aktivacijom kvasca. U posudu stavim 30 grama svežeg ili 8 grama suvog kvasca. Dodam 1 kašiku brašna, 1 kašiku šećera i sve to zalijem sa 200 ml tople vode. Dobro promešam i ostavljam nekih 10 minuta da odstoji kako bi se kvasac aktivirao. Kada vidimo da se kvasac aktivirao, razmerimo 700 grama mekog brašna i stavimo u posudu za mešanje. Dodamo 1 kašiku soli pa sve to zajedno promešamo. U brašnu napravimo udubljenje i sipam 200 ml mlake vode, 50 ml ulja. Zatim dodajem aktivirani kvasac koji treba da vam izgleda ovako. I onda ću sve sastojke sjediniti varjačom jer ovdje skoro da i nema mešanja. Kada se svi sastojci povežu, samo ću ovo testo nekoliko puta prebaciti, a onda ću preliti sa 20 ml ulja. Testo nastavljam da mesim taman toliko koliko mu je potrebno da upije svo ulje. Ovako ga malo potapkamo, okrenemo i zaokružimo, prekrijemo čistom krpom i ostavljamo da odstoji 30 do 60 minuta. Pošto testo odstoji, pospemo radnu površinu, izvadimo testo na radnu površinu, pa ga tu blago premesimo. Ne mesimo mnogo, samo taman toliko da isteramo vazduh i da ga oblikujemo u loptu. Ovako. Loptu zatim delimo na 4 dela. Svaki ovaj deo dodatno oblikujemo u krug. Ili ti pravimo jufkicu. Dobijenu jufkicu testa stavimo ispred sebe. Kada oblikujemo loptice, pospemo ih sa malo brašna, prekrijemo krpom i ostavimo samo 5 minuta da odstoje. Za nadev koristim 400 do 500 grama bilo kojeg svežeg sira. Tu dodajem 1 jaje i 1 belance. Žumance ostavljamo za kasnije. Pošto ovaj sir ništa nije slan, dodajem pola kašičice soli. I sad sve to promešam. Uzimam jedan po jedan deo ovog testa, malo ga ovako rukom raširim i uvaljam u brašno. Uvaljam. Oblikujem pravogaonik. Ispred sebe najbolje je da stavite pleh da biste znali koju širinu treba da razvučete. Oni malo iskusniji ne moraju. I sad razvlačim levo-desno prvo. Malo gore dole da dobijemo na širini, pa opet levo desno. Ako vam se malo zalipi za sto, tako i treba, da bi vam testo ostalo tu gde jeste. E sad ovako ove ivice malo pritisnem. Otprilike tako. I sad uzmem 1/4 ovog nadeva i stavim po sredini.
Sa nadevom idem skroz od početka do kraja. I trudim se da ga rasporedim ravnomerno. Sad, uzmem ovu ivicu, odlepim je, pa ovu. Prebacim do pola, prebacim i ovu. Ovako. I sada ću te dve strane da spojim. Samo ih ovako ispritiskajte. Treba da se spoji zato što ću posuti brašno i okrenuti. Spojite i ovaj kraj. Pospem sa malo brašna, utapkam i okrenem. Oblikujem pravougaonik i ovako sada prenesem u pleh. Gotovo. Isto to ću da ponovim i sa preostala 3 dela testa. Levo, desno, gore, dole. Oblikujemo pravougaonik. Bar se trudimo da ga oblikujemo. Kada uradite prva 2, uzmete ovaj prvi pa ga isečete. Sečete odmah zato što posle nećete moći. Sečete ovako cik-cak u trouglove. Kada ovaj lepo trougao stisnete, on će se zatvoriti. Pomerite ovako rukom, pa onda stavite ovaj drugi deo. Malo poravnate, da to ipak fino izgleda, pa isečete i ovaj drugi deo. Sad ću ponoviti postupak i sa preostala 2. Okrenem pleh. Ovaj poslednji deo, pošto ne može da mi stane sekač, iseći ću nožem. Prekrijem krpom i ostavim nekih samo 20 minuta da odstoji. Nakon nekih 20 do 30 minuta, žumance koje smo prethodno ostavili, pomešamo sa mlekom i ovu mešavinom premazujemo trugliće. Po želji trugliće možete posuti sa malo krupne morske soli ili nekim semenkama po želji. Dok ovo radim, redno se zagreva na 200 stepeni i kada se zagreje, nosim trugliće da se peku. Evo ih, ispečeni su. Vreme pečenja 25 minuta. Kada se ispeku, možete da ih premažete sa malo ulja, a ako volite ovu koricu da ostane hrskava, onda nemojte mazati ničim. Da vam pokažem kako oni izgledaju. Ni jednostavnijeg, ni lepšeg recepta, a pecivo tako mekano i sočno, bez maslaca i margarina.